I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu i danas kao što vidite nastavljamo dalje sa Outlast 2. Ja mislim da sam malo otišao od onog mesta ili me vratilo nazad, svejedno nema veze, nastavit ćemo dalje. Znam znači da dugo nema Outlasta, da izbjegavam da svaka epizoda bude na po mjesec dana, jebi ga, i onako lepo ne prolaze epizode, mislim šta, 10-15 lajka, max 20 i dođe do 60-70 pregleda za nekoliko dana. Ali dobro, gledam da završimo što ovo pre, tako da ne dužim, idemo dalje. Mislim da sam ovaj deo prošao, a možda i nisam, vidjet ćemo. Prošao sam ovaj deo, svejedno znam gdje treba se ide. Daj da što pre... Samo da što pre dođem do onog lika što me... Ovdje on izlazi. Ah, dobra. Moram da smanjim malo zvuk. Prejake su mi slušalice. O, sad ova scena. Tu smo stali, odatle nažalost nismo nastavili, ali nastavljamo upravo. On je prošao ovuda, samo znači da me ne jebe nešto i... Ja, mislim da nisam morao to da kažem. A ujebote opet ova škola. Ljudi, vidi se svesni koliko mene strada u školu. Čekaj brate, zašto mi se ovo dešava da ne mogu tamo? Da me vraća znači svaki put... Jebeš me. Au koko. What? Hey Jessica. I can see you over there typing. Turn around. Ljudi. Treba se okrenem. Ujebem ti mamu pičku. Brate, dopisivali smo se sa mrtvom Jessicom. What the hell? Meni je sad samo cilj da što pre izađemo odavde. Znači ja drugog cilja nemam. Možda neka baterija, nešto. Kurčina. Ovo nisam vidio. I can see what was the other thing on your screen. Nothing, just messing around. What the fuck? What the fuck? Oh yeah, but... Mislim da ne mogu da gledam, džabe ulazim, znam se. Otvorila se vrata, ljudi. Kroz koja možemo da idemo. E sad. Locked. Ako mi verujete, jeza mi prolazi kroz kičmo. A nema veze, preživit ćemo. Šta je ovo?
Spušti to dole, be majke, ti ga nabijem. Izlazi od ovdje. Nabijem te u školu. Čekaj da reloadam materiju, znači... Boš. Ovdje ne mogu da idem, what? A, zato mogu ovdje. Juri, govno. Juri. Gdje si? A ujebote. Nemoj to, molim te. Jebem li ti sušu? Možda nisam trebao ovoliko da pobegnem, jebote. Al sve jedno. Vi ste vidjeli sve, brati, sve vam je jasno. Al nema veze, sad se vratim. Ijo! Šta je ovo, jebote? U, dobra. Bar sam se vratio nazad. U naš krvavi svijet! Inače, kad čujete neko lupkanje, duva mnogo jak vetar ovamo kod mene i... Aja... Majko moja. Ja ne gledam. Nemoj to da mi radiš. Nemoj to da mi radiš, majku mu, jebe mu, pičku, pa ne mogu da pođem be, šta je ovaj koji kurac? Šta glumi? Vraći se nazad, čekamo da on dođe. Mi moramo gore. Pa neće da trči be, brate be, šta je ovo, neće lik da trči. Ne znam šta treba, ali im jebem ti zombi i ti jebem. Sad se sakrijem u bure. Evo, daj ću se sakrijem. Nisam trebao možda, pička baterina, koga jebe. Evo ga ovaj krši vrata. Ako otvoriš, jebat ću ti mamu. Ja. Ljudi. Trudim se da pobegnem. Da se iskilo. Ujebote. Brate, izvinite što se malo tiši, mora tako da bude, jer se jebeno koncentrišem da pobegnem. Eaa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 
jebote. Ne. Jo, nemoj to da mi radiš, molim te. Ne, molim te. Malo da se odmorim. Trči, jebem u majku. Skači. Šta je ovo sad opet be, vrate? Pičku materinu. Treba da idem, jel mogu da skočim, ne mogu, znači. Ne. A što, čekaj, što me teraš da opet idem u tu školu? Što mora to da se dešava, vrate, zašto? Koga jebe idemo opet u školu, ljudi? Jebit ću vam mamu. Kako napinje ova škola, ovo je nenormalno, vratite, kako napinje ova škola, jedva sam pobegao onima, ali nema veze. Nešto mi se dešava s grafičku, ali ne mora to vas da brine previše. Mislim, kontam da vas boli kurac, ali... Joj... Ljudi. Je li vas stra koliko i mene stra? Nešto me juri. Pade Isus! Ko je tu uradio da mu jebe mamu? Ajde jebi se ustapati. Sve zaključeno. Lele, vrate, pade Isus, da li je moguće? Ste ga videli? Niste mogli baš da ga vidite. Eto ga tu, mamu mu jebem. Ček, ja moram ovamo. Koji su ovi jebote? A jebem ti svetlo. A onamo sam bio. A nije valjda da moram, brate, da idem kod čudovište. Zaključano, brate. Opa, u WC mogu da idem. O, bendič. To mi se sviđa. Znate da sam jednom našao, ja mislim, u Outlast 1 u šolju, brate, glavu isečeno. Zove me otac, morat ću da pauziram video. I ljudi moji, evo me, znači ćale me cimao. Ova vrata se otvorila, ne znam na koju foru. Nije ni bitno to, samo dizajn, library, idemo u biblioteku. Jaaa, u biblioteku, šta da radimo u biblioteku, jebote, moj otac. To nisam teo da mi radiš. Ne mogu više ni da trčim i da hoću. Ne brate, šta je ovo, znači ću umrem. Će mi zede ljudi.
Pa trči majku mu jebem usta! Ne. Ne, ja ne znam, brate. Ja, ne znam, brate. Pa trči, jebem usta! Trči! Znači, kako me nervira kad se umara tako? Jesi se odmorio? Zatvori vrata da ne vidim vrata. Gde sam ovo došao? Pitaj Boga. Ne treba ovdje ljudi. Ja, ljudi. Aj, ja. Bre. Kad se povode si, kad mi zađe, dođe mi da mu jebem mamu u pičku. Udari ga be majke mu ga nabijem. I šta je sad ovo? Dobro je, vratio sam se u normalan svet. Ljudi, pošto sam se ja previše ukakio i morat ću idem da pomognem nešto ocu, znate. Ovdje ćemo mi završimo našu legendarnu 11. epizodu. Usrao sam se u njoj, a da budem iskren, vama ako se svidio ovaj video, ne mora ni da vam se svidi, samo udarite ili like ili dislike, znači nebitno, samo udarite nešto, ta dva, je vam jasno? I obavezno pritisnite to crveno dugme, nije nikakva, znači šta vam je frka da kliknete crveno dugme i da ono, da se prijavite na kanal, brate, da dođemo do 500 što pre, ajde. To bi bilo to što se tiče ove epizode, ajde, čujemo se.